Šta ste vi po nacionalnosti i šta je bilo danas? Srbi. Srbi smo mi u Hrvatskoj. Danas su naišli specijalci, tu su nas maltretirali, izvodili da će nas postreljati ovdje uz zid. Uz onaj zid tam. Kaže, viš, dobar će zid biti uz onaj onom. Nas 7 bilo još to tuda. I od ozgo 2 čovjek i žena. Sve ovako stari, nije niko mlad. I kaže, sad ćemo i ovdje uz ovaj zid. A imamo propusnice uredne koje smo digli u Kninu. I kako će mi ovdje živjeti? Kako? Šta su rekli vama? Nešto, traže oružje bi kao na... Kad imate li oružje, okle nam, šta će nama oružje? Ja ne znam pucati, ništa. I šta će meni oružje? A tako i njemu, on je ostarije čovjek, šta će mu oružje? Plaše nekoga. Plaše, tamo su očili. A nemamo samo ovako starčatova, nema ništa. Nema mladog čovjeka uopšte, ako ima mlad, to je neki degenerik, pijanac ili neko koji je... Tako, ili invalid. Nenormalan, da. I šta mi moramo, ja ne znam. Da se bojete? Kako se nećemo bojati, kako se nećemo bojati? Ne može se jesti, ne može ništa. A ja slabo srce imam ovako.